Dobro veče, Ivo Josipoviću, ili ovako noć kako hoćeš, već za tebe je već ovako noć politička, pošto ja vidim da si ti jedan smori, smotus, ti si dozvolio Josipoviću, tvoju Hrvatsku možeš prepišeti, sad odavde kad bi se popeli na Avalu pa piše, ali mogli bi da prepišemo tamo do Ljubljane, onih geova tamo u Ljubljani, što se trče i guze. Je li Ivo, kako si ti dopustio Ivo da to bude krivo? Kako može Hrvatska u Srbiji da se ponaša tako idiotski preko Segedinske rute networka koji stiže u Beograd i kupuje se iz Segedina, čuvenog sektaškog grada Segedina, to se zna dobro šta je sektaški grad Segedin, tamo ni manje grada, ni više sekti, ko tebe u Hrvatskoj, ni manje zemlje, ni većih smradova. Ta tvoja crna ruža ovdje vršla po Srbiji, opasno li vršla i uči decu poganim stvarima, mozgove im prlja da je sve kontra ispravno, a sve ispravno kontra. Molio bi te Ivo, se opametiš, da te tvoje policijske strukture malo jačaš, da tog Bajića mog prezimenjaka, pozdravljam ga ovom prilikom, pozdrav Bajiću, da ga malo osavremeniš, da shvatiš šta je visokotehnološki kriminal. Tvoji hrvatski idioti, od tvoje zemlje su napravili da se dupla zemlja pička mu materina, pa vi držite ko jaja kad krene jedan arkanoj stigar, vi pobegnete. Vi ste hrabri samo kad vam NATO avioni i Nemci kad vam pomognu. No onda vi umirite i kad ste u nekim drogama. Što mi je klinaca izginuo, ne daj Bože nikome. Na drogira se digne se i izginu. Ne daj Bože nikome rata. No brate, vi nastavište ratu, koji ste i tripujima bre. Ja danas pišem po trijer Pavle, nek molaka duša u raju. Kroacija i Hrvatska na YouTube mi se nudi ključne reči. Pa kako je to hakovanje na YouTube? Ivo, pitam ja tebe, ti znaš koliko ti možeš da zavoliš robije za to što tvoja zemlja to radi preko networka Srbiji? Ti nemaš pravo bre da network puštaš svoje ludake na nas. Sudaci lociraju, zaključaju, zatvoriju radne logore. Molim lepo, u Split pakovanje ribe. Molim lepo, Trogir pakovanje ribe. Rijeka pakovanje ribe. Molim lepo, imaš tamo malo poljoprivredne oko reka. Sađenje salatice, odvikavanje od droga, odvikavanje od kompjutera, lečenje stomaka da ne dobijem šujere i lečenje mozga bolesnog. Hrvatski hakeri su sve jedan računar srpski, 7 miliona Srba ima, mi imamo 40 miliona računara. Si ti normalno čovječe da reči koje se kucaju kao što su Sveti Sava, kao što je Vladimir Vladimirović Putin, si ti normalno čovječe, tamo je 300 miliona ljudi. Pa samo jedna ruska ulica ko dođe, vi ćete Hrvati bežati ispod Angela Merkel suknje tamo da tražite zaštitu. Pa i ona će bežati na Lamanš i onda neće moći da prepliva. Koje vam nam bre kurac da se zajebate? Ja danas upoznajem video na YouTube-u, nije to znamo danas, ja sam sad tek obratio pažnju. To je dobro što sam obratio pažnju, nije radio i sam obratio pažnju. Hrvatska i Kroacija, dve sankcije nude u isto vreme. I Moskva. Kakve veze Hrvatska ima s Moskvom? Jer Hrvatska možda nije nastala u centru Moskve. Pa je da znaš da i jeste, samo što se pokatoličila. Pa postala janičar. Nema ti gore od janičara. Znaš šta znači janičar? Dokazuje se papi da je veći Hrvat od Hrvata. E tu su Hrvati koji hakuju Srbiju. I bolesni Hrvati. Nemoj molim te da zovem hakere iz Rusije i hakere iz Brazila. Ivo, nećeš imati network. Znaš kada ćemo ti pustiti network? Tek da gledaš naš Božić. Sedmi. Da vidiš kako pravoslavci slave Božić. 90% se napije, ni nema pojma da je. A 1% njih dostojanstveno se pomoli Bogu za zdravlje svih ljudi u svetu. Mi pravoslavci smo hrišćani, humani, mi smo majmuni. Ja ni ne znam, sve moje sestre pozdravljam ovom prilikom iz Zagreba. Bog te čuo. Čujem, sestro, da se po Zagrebu ta crna ruža raširila kao boginje. Pa ste vi normalni ljudi. Ste vi normalni? Ko to lori u kući mu bilo? Nemoj, brate mili, da napadate strukture radne ove sada nove što se zapošljavaju po Srbiji. Ovo je tek nova, tek friška vlada, vi ste već zaskočili. Šta vi tražite? Vi ste kao neki telefonski most sa Evropskom unijom. Vidjet ćete našu dečicu autobusima tamo da vodite na partije neke, jel? Da ispijaju vino, umjesto vina ono, op, jel? Zajebi tu priču. Ivo, molim te, u ljudi, svako ima pravo da radi šta hoće, ona prava koja se krše sa kodeksom većine celoga čovečanstva su ankodeksna prava, znači ona se lokalizuju, što znači lokalizuju? U okrugu kompanije,
Zvala se ona, ljubim ti Slovencu, kurac, dupe, šta god hoće, šta neke ljubi, šta će samo neku okviru kompanije bude. Ne može ona manifestaciju da širi putem interneta, internet je globalna mreža celog sveta, Tesla je u Hrvatskoj rastao kroz potočiće, a sperma ga napravila Popovska Srpska, znači nemoj Ivo da se zajebavaš, prestani da hakuješ za račun Nemačke za jebanciju, prekini. Molio bi te, pod broj dva, uljudi se, shvati da si prčata zemlja mala, da si samo pol šupice, Srbija je šupa, a ti si pol šupice. Znači ako si pol šupice od Srbije, nemoj da praviš od Srbije da si ti dve šupe. Ti si svaki računar Srbije, 40 miliona računara napoje, napravio si 28 pointova. Šta to znači? To znači svaki jadni Srbin koji krene da nešto radi online, prvo će morati da trči obilazi smorne, dosadne, blesele, bolesne, satanističke i ispravne, neispravne sajtove po Hrvatskoj i svakim tim klikom da vama daje neki cent ili daje vaš, kako ste nazvali, oko ovo kućni piškalo to vaše novčano sredstvo, pošto ste jezik promenili, odjednom ste prestali da pričate srpski, sad ste vi Hrvati, vi ste neka nacija izmišljena. Čast izuzetcima, poštujem Hrvate 20% oko Zagreba, prave one Hrvate koji su izvorni. Ove janičare, ne razumem, ne mogu da razumem, to je bezobrazluk što se radi. Znači, Ivo, na primjer, sada ti kreneš da kucaš na Google, da upozoriš neki video, držiš neke lekcije o filozofiji, držiš lekcije i šalješ u Afriku u nekim zemljama, još tamo negde nije bitno, i sad si seo za svoj računar, kucaš reči, dole kucaš šta će ti biti ključne reči, da bi se to, naravno, složilo u Google kompaniji, kako Google funkcioniše i taj network www.point, pošto mi sad pravimo novi network, jel, taj www, totalno bolestan, vi ste tek pokazali vrhunac boleštine, to je stvarno, on svake pameti da jedna zemlja ima dve zemlje. Vi ste i Kroacija i Hrvatija. Vi ste, znači, dva jajeta u stvari. Ne znam gde je kurac, Slovenci su ona kurac, mislim Kučić. Tako mu dođe, ali Slovenci to isto rade, ista gamad, isto stojanje. Samo Slovenci to subtilnije rade. Slovenci nađe ovde špijuna, podmite ga, onda progure interese Slovenije ovde. I kao kompanija došla, nisu bili 17 vojnika iz šume sa nemačkom potporom. Ne, rat je izazov Srbin, tenkom pukao u sred Slovenije, u sred Ljubljane, napravio krater. Popelo polo Ljubljane sve. Pa mi smo ratni zločinci, bre, najveći na svetu. Pa mi smo taj rat izazvali. O da, mi mrzimo, toliko vas mrzimo da naš kraj ubijeno u Marselju kad išu čelio napravi nezavisnost ili doktorirao kung fu. Ti dobro znaš da Srbi znaju dobro kung fu. Brusko je za nas malo dete. Znači, mi smo videli kroz istoriju da smo profesionalni vojnici nenormalni, mi imamo selo u Indiji, bre, i jesi ti, koji ti kurac, Srbo se zove u Indiji. Gdje ti imaš selo, bre? Ti imaš dve zemlje na netu. Što ti je Hrvat, što ti je Švaba dao rutere i Švaba ti dao servere da po Srbiji poslije ove guziranti prikazali da su pare kao ovih kod nas. Biša garnitura. Čas je za zecima, ja se izvinjam ljudima nepoštene savesti. Ali neki su uzeli te servere, ili ko zna iz koje garniture, ko da se promenilo Tito je smrti 15 garnitura. I šta se desilo? Uzeli su servere, nemačke skripterske prljave i svi su ti serveri sa raširenim po Srbiji, ali ko kod ima, kod ima i Hrvati. Zašto ne kod? Zato što više Adrana daje remtima, više dupe da natrče, kao i Slovenci, i onda dobiju. A u Srbiji mi nismo naučili da trčimo dupe, Ivo, mi ne trčimo dupe, ne. Ivo, ne daj Bože da mi opet krenemo kufu, Ivo. Ivo, bežat ćete, brate, i vi Slovenci, kažem vam, na lamanš, zajedno s Nemcima. Koje tebi kurac, jesi ti čuo, bre, no najnovije oružje koje Rusija izmislila. A Rusija tebe gore i satelita dođe iz Pržice u Hrvatsku. Odjednom se on stane, op, nema Hrvatske. Koje tebi kurac, gdje ti živiš? Kuno što ti hakuješ, to jes ne ti, već to, ti si kriv, ti si tu glavni bos, ti moraš da organizuješ državu. Ne tebi specijalna služba, obezbeđenje, bezbednosti za tehnološki kriminal. Koje si ti hakera uhapsi u Hrvatskoj? Nijednoga. Pa si normalan čovječe, jel tebi normalno sedne za računar da se upozoveš neki svoj rad ili tvoja žena se bavi ružama ili bilo ko se bavi tvoje familije, dete ti sedne za računar i sada piše nekog hrvatskog književnika Ivo Andrića ili nekoga i dok piše Ivo Andrića dole se otvara Srbija, Velika Srbija, Proširena Srbija, Cara Dušana Srbija, Srbija Arkanovih Tigrova, Srbija Žike Metalca, Srbija Putinova, Srbija zaljubljenika u Hođica, Srbija zaljubljenika u Obamu, Srbija zaljubljenika u Dilmu, Srbija zaljubljenika u Hrvatsku. Reš jedno se otvori 50 Srbija, ključnih reči. I sad ti 50 dok njih pogrišeš, koliko ti gubiš vremena dok upozoriš video?
Ubiješ pola minute, minut. Pola minute, minut na jednom videu, a hoćeš 100 videa. To je 100 minuta. To je 2 sata, Ivo. Znači, 2 sata gubiš zato što je neko bolestan u Hrvatskoj. Ili u Nemačkoj, nije bitno. Pa nije Nemačka izmislila network, koji je tebi kurac. Network je uradila CIA iz Wikipedia srca, ćete ti dati mapu networka. Jedna grana ide na Facebook, koji je sajt smora, jer nama će se lajkovanje plaćati, jer budale idu pa lajkuju, ne znam što je znači lajkovanje, lajkovanje je 1 cent. Znači, ili followanje, kad nekog pratiš, plaćat ćeš to followanje. Idu na taj Twitter, ja nikad nisam išao tamo, to su sve bolesni sajtovi da trčim za nekom zvezdom, sam budala trče, bre, nemoj, to su oni ljudi koji nemaju svoje ja. To je za tu tvoju ružu, tu punu hrvatsku ruža. E te ruže, vaše crne, crvene, šarene, bele, žute, nije bitno, trčite po Twitteru, brate, nemojte trčati po Srbiji za našim ljudima koji su malo pali duhom i klonuli. Pustite naše ljude miru, da dođu sebi. Ajde, Ivo, da nas, ajde da nas jedno 121 zemlja dođe na Hrvatsku i spiše se 88 dana sa prljavim bombama. Ajde, ajde, Ivo, da vidimo to. Ajde, ti si ugrozio prava 15 Srba u jednoj ulici. Ne dajte ljudima da idu jedan kafić. Kako dođu te kafi da bi batina? Mi moramo zaštitimo ti 15 Srba. I zbog toga ti objavljujemo da celo naselje krčimo zbog tih 15 Srba. Celo naselje ćemo da iskrčimo. I normalno, ubacit ćemo par Srba tu i to će biti naš grad. Eto, tako mi to možemo da organizamo isto. Mi smo mi glupali da organizamo takve zebancije ko što su dolali polupismeni organizovali pomoću kokaina što snadeva Evropu. Sebi državu napravili uz pomoć njihovog sada već osušenog sa jajima klinija tonda. Klinija tonda. Znaš tonda klinija. Pa jedno osušio se jaja, dobio rak jaja, bacio ovdje rakovne ćelije. Bre, Ivo, nemoj to da radiš, čoveče, ti mi deluješ kulturan čovjek, jebote. Bože mi oprostim psovkama, nedelje. Pa ceo dan sam ja u zastavi, ja nisam 3 pisma bre napisao, treba da pišem pisma ljudima kojima i ja i ti i svi treba da pozdravimo i klanjamo se. Naravno, tebi svaka čast, ti si predsjednik, ja sam socijalac, ali ne znači, znači imaju zakoni, car Dušan je napravio zakon da je jednak kriv, on i onaj siromah. On je genije bre, jezda je bio malo ono što se kaže, ovo je komociju malo, znaš, pa je tako napravi zemlju komotnu. Ali nemoj brate da opet zavolimo mi komociju, ako mi opet zavolimo komociju, Ivo, jedno mi će biti mjesta da srneš vremo na jugerski kurac. Nemoj se zajebati, Ivo, bit će zajebano. Neće ti biti teško, pošto Slovenci nemaju kurac. Oni su pičke, svi. Pičkice. Uvijek je bili, sećaš se u vojsku kad si išao. Mi smo jednom Slovencu, svi se israli na jastu. Pa pičkice sve bre. No, da ja smanjim ton. Da ti objasnim strategiju borbe protiv tvojeg bolesnika. Prvo te ružaše, lokalizuj. Šifriraj i lokalizuj. U ličnu kartu mu piši član Crne ruže tamo vamo i da se zna. To je lokalno, znači organizaciju moraju da ozvaniče i plaći porez državi Hrvatskoj. Drugo idemo, kad se već to sve zna šta vole i šta rade, neka rade, ali lokalizuj onako kako napriš sa njima dogovor. Nemoj, molim te po netu da šire propagandu po našim takovo osiguranjima, po našim predstavništvima, jer brukaju Srbiju i ovako smo izbrukani i plaćena je medijska kampanja zarađena na hrvatskoj pički i albanskom kokainu, plaćena je senatorima američkim koji su tako malo jebali Hrvatice, a šmrkali kokain albanski, onda su malo lobirali naravno protiv nas, pljuvalo se, likalo se, jao, oni su gamac smrde na daljinu. Jesi istina, mi stvarno smrdimo, a posle karanja. Ali nemoj da počnemo mi da karamo, Ivo, bit će zajebano. Ako mi krenemo da karamo, znači, molio bi te da smanjiš zaživljaje, dvostruko pisanje jedne zemlje je kriminal. Zato, Ivo, može zemlja bude, da ti bude i zaključana. Nemoj da zovem Vučinu sada tamo, pa će te zaključati kao što se Crvenkapa zaključala od Vuka. Bićeš Crvenkapica. Znači, zvaćeš se i Crvenkapa i Crvenkapica. Kako si na netu, Kroacija i Hrvatska, ključna reč odmah na YouTube-u. Koji ti to sektaš radi na Facebooku? Kad god neki Srbin okači nešto, on ga krka, drka i 30 dana ga ne daje mu više članstvo, veđi mu ponovno ja članstvo. Kakav to zebancija Ivo, bre? Šta ti misliš da je Srbija tvoja prćevina? Mrš, iš, kuš u Njemačku. Tamo pravac. Tamo da si prodao 30.000 srpskih kuća. Tamo košvala. Te pare zajednički trošite. A EU, zajebi. Srbija nikad neće otići u EU. Ne treba nama EU. Nama EU dala bombe, dosta. Ne treba nam više ništa. Krediti, to nek daje Hrvatskoj. A nemoj da nam izlaziš te ruže i te Kroacije i Hrvatska po netu fazone. Naša deca ni ne znaju što znači ključne reči. Neće niko da im kaže, odmah manje pa zarada mu pada na networku.
A deca znaće brzo, vrlo brzo. Samo dovoljno da pogledaju bilo šta vezano za ključne reči, da im neko objasni. Gotovo. Sjebaće vas sve, iskrkovaće vas, nećete nikad imati network. Onda ćete i vi praviti novi network. hrt.smrad network. Pošto jedan istoričar rekao da je obišao ceo svet. To nikad ne zaboravite u životu. I da veći govan i smrad od Hrvata nikad u životu nije vidio. To je bilo još 1800 i neke. Naći ću ga negdje, pronaći u knjigama, pa ću ti to ostaviti na Google Plusu da pročitaš tog istoričara, da li je verodostojan. Znači, svakakvih je upoznao ljudi u svetu i obišao je oko 100 nešto zemalja. A kaže, veći guvana i smrada od Hrvata, nikad u životu mome nisam vidio. E, tako istoričar, čovjek kulturan, fakulteta, išao u Beču fakultet, išao dva fakulteta, ja mislim da ima. Mislim, te škole tada u ta doba, renesansna. Eto, čovjek je oplovio, obišao svet i kazao da vas da ste smradili. Znači, kad ste visoki smradili, pričkamo u materijana, nemoj po da smrdajate po nekvrcima Srbije. I ovako Srbija 99% visi na Facebooku i smaraju, jedni druge smaraju. Sa sreće, pa ne rade. Da rade, pa najbali bi. Najbali bi da rade. Imalo bi 15 Hrvatski. Bili bi Hrvatska, Ustaška Hrvatska, NDH, kojim nožem sve, kojim nožem s desne, vadim uši Srbu, laži oči, kačim na lančiće od srpskih očiju. To bilo bi vaših država u pičku materu kakvi ste jebote smradovi. Ivo, napravi sednicu sa odborom za državnu bezbednost, sedi i popričaj. Tema, zašto se Srbija hakuje? Preko Segedinske lože, koja loža to sektaška sedi u Segedinu, koja sedi u Zagrebu? Spojite dve lože, nek se okazuju kroz izlične karte kao sudac normalnom svetu i neka budu legalne kao što je to suda u svetu. Znači, ništa nije sramno biti i imati drugačije razmišljenja. Penji se ti, brate, na stoti sprat, iskači u oblak i leti do oblaka ako moćeš, ali nemoj druge da učiš tome. Uči, brate, one koji su ti u kući i koji su ti u organizaciji. Organizacija, ako želiš negde, moraš da prijaviš policiji. Znači, ima policija Srbije, nazove se telefonom i kaže, halo, Crna ruža ovde sekta, mi bi želeli malo da napadnemo vašu narodnu kancelariju, malo da Novi Sad napadnemo, malo Suboticu, malo tamo da vršemo, malo. Ona policija kaže, fuck off, idite tamo po Njemačkoj, pa posledno 5-6 godina kad tamo malo izguzirate, kad profesionalizujete, dođite vamo da imamo neke bolje planove da imate. Ćao. Ako ti policija zabrani, ne možeš ni da ulaziš. Znači, ako si išao, naprije se kriminalni akt, Hrvatska plaća. Ostaće Hrvatska plaća. Neće ih plaćati više ta Crna ruža. Ne. Niti ćemo mi da jurimo nemačke lordove koji ih finansiraju. Ne. Tu pedofiliju da mi jurimo, nemamo nameru. Pa pedofiliju niko ne na pedofili. Ona je prošla kroz nemački zakon. Sad će vas da guze decu. Provedeno je 2 godine dete i 2 godine devojčica ako su depresivni. Tata i mama ih maze po pici i kitici i viče mali moj miš po nekoj igračkici moraju da nazove iz kuće. Mali moj miš ili mali moje Hrvoje. I onda ako mali moj Hrvoje, kako raste mami lepi Hrvoje moje, tako mazimo kiticu, znaš Hrvoje se zove. Mali moj Hrvoje, Ivo, vidi kako raste, daš mali Hrvoje. Ako je dete super depresivno, morat ćeš Ivo da trčiš svoje dete sa 2 godine. Dobro, da ti sa čovjek u godinama. Ti to ne možeš da napraviš, jedino ovom van telesnom spermatnom oplodnjom mogu da ti nakarikaju da napraviš neko dete. Ali uzmi zamisli da sad moraš sina da trčiš za 2 godine. Kako bi se Ivo osjećao da dete moraš da trčiš, a da ti dođe recimo gradonačelnik i kaže osuđen si da 2 put trčiš svoje dete depresivno je. Išlo je ti je žena 2 put u prodavnicu i plakala je duže od minut. A čim plače duže od minut mi moramo da intervenišemo, ovdje ti je specijalna violetna policija, tako se zove, ona je došla da interveniše, da gleda da ćeš te trčiti. Ako ne trčiš dete, ideš u logore zelene salate, sadiš i razrešit ćemo te predsjednika Hrvatske. Tako to, Ivo moj, ide. To će tebi lepo, moj Nemci, tako da fino naplate. To sve vaše zajebavanje konobarsko što ste imažnjavali pare po kafićima Hrvatskog, to jest Mletačkog primorja, to nije Hrvatsko primorje, to je Mletačko. Znači, Mletačka republika će sad još malo doći tu, pa će sve vaše da naplatite posede, a vi ćete da plaćate Crnogorcima peškir 2,5 eura. Samo za Kroeciju. To će biti specijalna ljubav od ovih mojih zemljaka dole. Kad ja nazovem ove moje bajće, moje ove desperadose, ima da vam peškiri 5 eura naplaćuju. Sve to što ste 2 put hakovali Srbiju, zadnjih, Radujko je bio djerca 4 godine, nemam pojma, nisam ja to pratio bre, ja to tek sam slučajno gledao reči dole. Ja sam pričao sa direktorom, sekretaricom Google-a koja je počela lekcije sa mnom. Smart lekcije, visoko tehnologije. Pravimo nešto što ne smem da ti kažem, tvoji hakeri ili daci će i tu zagreti. Pošto kako im ruža vrti po dupetu, duši i mozgu, tako oni vrte po tuđim računarima. Eba te ruža kad ne možeš da je postrojiš mirno. Kako ti zemlje to imaš kad ne možeš svoju DB da postrojiš i da postrojiš svoju specijalnu policiju i nazovi je
Hrt special. Kako god hoćeš, napravi nešto lijepo, neke uniforme lepe, malo štampa i to poreza za plenitim što ne plaćaju porezi. Teraj to malo postroj tu zemlju, majku mu milu, valjda znaš kako se zemlja postraja. Eto imaš tog Bajića, mogu da akaunt je lud, totalno, koji je ovaj Subotice. To su, mi Bajići smo svi opičeni prirodno, ali koliko god smo opičeni, toliko smo i pametni. Znači uzmi njega lepo i to sve organizuj, te svoje sudije stare, preko veze, to tamo malo. Nemoj brate mili, sramota je, ona žena je imala 2-3 apoteke tu, Ivo, nemoj da tužim grad Zagreb za dete, 3 apoteke. A moja žena je Šulc, bre, prezime, koje je tebi kurace, si ti čuo da je predsjednik Nemačke bio Šulc? Si to čuo, Ivo? Kako se zvao taj Šulc? Nemaš pojma, ali tako, a dao si dupe jadan Nemcima. A, sad za crnoj ruži, a? A nemaš pojma kako se Šulc zvao. Interesantno. Taj Šulc je išao te šume Amerike, da se oni druže, godišnje i planove prave kako da se svet bolje vodi. Oni svako druže što rade, krade, ljudi imaju pravo se druže. Ja sam za druženje, prvi. Ali ne da Hrvatska ima dva imena na našem networku. To, brate, ne da boli, to košta para. Nema Hrvatska te pare to da plati, ni Nemačka. Vi ste tolke stipse da bi se jebali u dupe za pare. Vi pređete okean, dođete u goste kod najboljeg prijatelja iz detinjstva. Ne kupite bre ni kašičicu kapenja, a očekujete od njega da keks da vašem detetu. Toliko o vama i vašoj ljubavi. A nema veze što vam je taj lepše detinjstvo i nikad u životu neće se zaboraviti detinjstvo. Nema veze, koga jebe, on je smrad, Srbin, on je, pa tebe kaže da je on ubica. On je ubica 900 i nešto muslimana, poginuo u nekom sukobu i proglašeno da je 10.000, ne znam koliko, ne daj Bože nikome. Prave se svega, se pravi pompa, nemojte ljudi jedni na druge, ne valja toga. Ako se mi na Balkanu ne znamo da govorimo par šupa, što čine u jednoj kući par šupa. Pa majko, mi ako se ne možemo organizirati jedno domaćinstvo da funkcioniše kao svet, kako ćemo se organizirati kao ceo svet, jedno srce, jednu vladu, da ima jednu policiju, da ima jednu političku, dve političke partije, pa jedne godine jedna, druge godine druga i tako, koja ima bolji plan ekonomski za ceo svet, a ta je vlada. Smanji se političari, moj lepo, evo ćeš ti da sediš, upodeš i setit će se zike kad ti dođe tamo, pa upodeš, ono ti stigne Mađarska, Velika Ungarija, Mala Ungarija, Mađarska sa ovca, Mađarska bez ovca, Mađarska sa pornićima, Mađarska bez pornića, Mađarska sa pornićima, sa crcima, pa ima 150 ključnih reči vezano na Mađarsku, a ti ubacuješ ruža ili ubacuješ kukuruz ili šta već hoćeš da se baviš kojom umetnošću, koje blogere praviš, šta ćeš da praviš na networku, imaš milijardu poslova na networku. Ajde brate mili, dođeš na YouTube i ono te hakuje, dođeš na Facebook, Hrvati te hakuje, mislim ne Hrvati, Mađari. Šta bi ti rekao Mađarima i mađarskom tamo lokalnom gradonačelniku Mađarske, pošto kad ceo sve bude jedno srce i ceo sve granice budu ukinute, morat će svaku zemlju da prestaje gradonačelnik. Ti će biti gradonačelnik produžene srpske države ili da kažemo 20% Hrvatske starog plemena Hrvata koji jesu Hrvati, ja priznajem Hrvatsku kao državu i Bog vam dao zdravlja, pameti i ono što ne bi sebi nemojte raditi ni drugima. Eto, to je moja neka poruka ovako. Ja sam inače Živko Bajić, bavim se dizajnom, 12 godina sam među prvom mestom. Hvala Bogu, jedan od članova UOJ-a je uzeo malo tamo sinalku poreza kompaniji koja me pokrala za dizajn i je mi dala pare, ali nema veze, onaj ko krade, znaš kako, lopova su i laži su kratke noge, tako da, nema veze, ko zna zašto je to dobro. Treba poklanjati, što više poklanjaš čovjek je bogatiji. Ja sam pokušao 2-3 puta da zovem da me malo časte neka kola, nisu me teli častiti ničim ti ta kompanija za vodu. Neki Boban iz Beočina, 66. godište, gej, on me pokrao usmeno 100%. Sve je uzeo od mene za vodu i čak i tržište nosa u Dubaji, to uzime silne milione, neke kredite uzime od banaka tamo vamo, ali naplaćaju državi Srbije ono i meni što su dužni. Pa kao ni Nikola Tesla što ni jadnik imao nešto plaćeno od struje. Ali to tako ide kod nas naučnika, Ivo moj. Tako da te Bog čuo, tebe, tvoju finu familiju i tvoju lepu Hrvatsku i nemojte brate da ste Kroacije. Zamisli sad da nas hakuju Hašim. I sad napravi Hašim, pa tači, tačiliju, tačkiju, tači bez kriminala, tači sa kriminalom, tači bez zločina, tači sa zločinom, tači anđeo, tači ne anđeo i tako to. I onda Kosovo 1, 2, 3, 4, 5 do 100. I šta misliš sad ti nešto, mi uplodujemo i šta bi mi morali da ga zovemo da vidimo šta to prave zebancije. Znači tako ti ja upućujem ovaj video, nadam se da se ne ljutiš, ja sam malo impulsivan, jer i ti bi popizdeo što se kaže naša narodsko i starojugoslovenski, znači da ti sada neka majmunčina dođe tu, ne kažem neka, to je cijeli jedan tim. Mene su holandski hakeri hakovali 3 mjeseca.
Posle su prešli nemački, 5 mjeseci, 7. Ja zovem Telkom, Telkom te vrti u krug. Ja zovem koju god mrežu, ovdje imamo mi 3 ADSL-a. Svi se vuku na jedan brej preko Segedina. Znači, zna se da je ruta. Ruta segedinskih sektaša, tamo zajebavaju, imaju server pa zajebavaju, može im se. Zaključaju za vikend, zaključaju network na brzini nasinom serveru kad meriš brzina 2, 1,5. Ovdje prikazuju kao 16. Ona padne na 4, 3. Maksimum dođe do 7,5. Brzina od 16. Upravo da ne pričam. Upravo maksimum 5, 0,5. Vazdušni internet. 0,4 brzina 8. I 0,2 upod je brži nego internet 16 MB u sekundi. Toliko o internetu koji mi imamo u Srbiji. Ovdje ti je Ivo sad malo jasnije kako se ja osjećam i kako se osjećaju oni ljudi koji pokušavaju nešto da organizuju u svetu konstruktivno, a ne destruktivno. Najlakše je biti destruktivan. To može svaka budala. Konstruktivan danas biti u ova teška vremena krize je jako teško, Ivo. To je jako teško biti konstruktivan. I u cilju konstrukcije ja ti ovo upućujem. Da znaš kakva je prava slika stvari. Sedi za računar, nek ti se pojavi velikih Srbija. 100, 200, 300. Pa dok ti to sve obrišeš, pošto sam ja, tek je prošla cela nedelja, shvatio, Bože mi oprosti što sam nedeljom, rad, dobro, to nije rad. Ja sam samo uputio par nekih energija, par osoba, oprosti mi Bože. Izvinivo, ovaj Bog je najvažniji. No, znači, shvatio si. Skonto sam na YouTube-u kad ti se tako ubacuju ti te budalaste reči koje nemaju veze sa Vladimirom Putinom, sa Svetim Savom, sa Patrijarhom Pavlom, sa Beogradom, sa Srbijom, ubacuju se Kroacija i Hrvatska. To nije lepo, nije ljudski, ubacuje se blog, ubacuje se Amerika, znači jednostavno neko hakuje za račun. 70% vuče na Hrvatsku interes. A šta to znači? To znači onaj sljedeći jadnik, kad klikne i traži neki sadržaj iz Srbije, on će prvo pare da ostaje u Hrvatsku. Znači vi ste kriminal napravili, Ivo, ti plaćaš to. To je bilo za vrijeme tvog mandata. To ćeš ti da plaćaš. Nema veze što si ti u podspenziji gdje si već otišao. Za vrijeme tvog mandata se to radilo. Sračunao se koliko računara je oštetilo. Koja cifra? I toliko cifru živo ćeš u logoru da sa ogrlicom da razrađuješ. Možda ti se odredio familiju, gledaš koja decu moju što mi je određeno kad sam bio, kad su mi pokrali. Odredili idioti da viđam mlađu na sekund. I čak su bili prvo zabranili prvi 3 mjeseca za mlađu i viđam uopšte. Treba je sramota od Boga, bre, Bursać neka familija tamo, to nije vidjelo Srba. Dan danas država to nije ni procesuirala, ni pohapsila, ni zaplenila te konje. Zašto? Zato što smo mi konjska država. Znači konjska. Nama dok iz zupeta dođe u glavu, dok će Hrvat i da napravi banovina, ključne reči na internetu, velika banovina, mala banovina, Zagorčak, Dinamo i stotina ključnih reči, a Srbin će da uploduje svinjetinu. Da prodaje ili vino, ili malinu, da uploduje, ili jabuku, da uploduje nešto, poljoprivredni neki proizvod, neki bilo koji proizvod, ili dok on to uploduje na YouTube-u, njemu će se pojaviti te ključne reči. Dok on to sve obriše, on gubi vremena i sa ovako sporim internetom, koji je lažan i nema veze sa onim računom što stiže mjesečno. Tako da, Ivo, molio bi te, postroj svoju ekipu i uzmi čvrsto palicu. Uzmi Tita malo, prelista jedno Titovih, vidi kako je Tito vladao. On je samo uključio mehaničku ručicu dok je prčio sekretarite po kolima. E, tako ti vladaj. On ima odred svojih ljudi koji su pravili reda. E, gdje je taj tvoj odred koji pravi reda? Nemoj taj odred da ti se otrgne kontroli, pa onda hakuje. To je već opasna stvar. Onda Sajalci moraju da rade. Ako Sajalci rade, bit će jaoj, zvaćete australijsku pomoć. A oni tamo su pustili trbuhe, ne mogu da trče. A naši Sajalci ovdje molu i rade. Daj Bože da Sajalci se dignu do buku uniforme. Ivo, nemoj to da radiš. Ne prizivaj stare duhove, ostavi sekire zakopane. I ne racuj internetom na Srbiju. I ovako racujete previše. Što se tiče napada te tvoje ruže i te tvog udruženja. Pardon, tvojih udruženja, tvoje zemlje odgovornosti. To je na tvoje nadležnosti što si dopustio se ta sekta širi tako. To je smrad i sramota za Hrvatsku. 20%. Bog čuo 20% Hrvata, a ovih 80% pometio. Puno pozdrava Živka Bajića i Bog vas čuo. Dobrodošli u Srbiju, ali ne da kritikujete, već da se družite sa Srbima. I ne da kradete zemlju i otimate za šaku eura. Već da platite realnu cenu zemljišta u Srbiji, ako hoćete nešto da gravite. I ne da ne prikazujete PDV. Znači, toliko puno pozdrava i Bog vas čuvao. Čuvajte Zagreb tako divan grad.
pozdravom svim prijateljima iz detinjstva.